I pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu Sling Konga i mislim da ovaj video neće biti baš nešto dugačak i izvinjavam se što juče nije bilo snimaka i ovo već snimam večeras, tako da možete i da računate da i danas snimaka, mislim podne. I isprobavat ćemo trenutno. I ovog puta ćemo samo svi da stignemo do 100 para. I izvinjavam što će ovo biti kratko, stvarno, u stvari neću baš do 100, pošto nemam memorije nekako na telefonu, pa ne mogu dugo. Još mi koči. Interesantno. I ajde